Sad će nam se obratiti gradonačelnik Leskovca, dr. Goran Cvetanović. Izvolite. Dame i gospodo, gospodine Staničiću, gospodine Tomas, gospodine Pele, ne znam da li igrate futbol, ali kažu da je u Švedskoj često ime Pele. Predstavnici stalne konferencije gradova i opština, predstavnici medija. Memorandum koji danas potpisujemo sa stalnom konferencijom gradova i opština omogućuje gradu podršku organizacije u okviru programa podrška lokalnim samoupravama ka putu pridruživanja Evropskoj uniji. Unapređenje kvaliteta usluga, dijaloga zainteresovanih strana, kao i efikasne lokalne administracije. Cilj programa je saradnja i unapređenje kapaciteta gradske administracije i javnih komunalnih preduzeća za pružanje usluga, pre svega u oblasti zaštite životne sredine i bit će usmeren ka izradi lokalnog plana za upravljanje otpadom. SKGO će gradu pomoći u sprovođenju ovog programa, pre svega pružanjem tehničke podrške u oblasti zaštite životne sredine na lokalnom nivou, angažovanje programskog tima, angažovanje spoljnih saradnika, dok će Leskovac takođe formirati tim za saradnju sa SKGO-om i za sprovođenje aktivnosti koji su predviđeni planom. Podrška koju će SKGO pružati trajaće 23 meseca, tačnije do tekućeg meseca, od tekućeg do septembra 2020. godine. Memorandum je značajan za naš grad, jer Leskovac u velikoj meri vodi računa o životnoj sredini. U saradnji sa Odeljenjem za zaštitu životne sredine, Odeljenjem komunalne policije, preduzećem Komunalac, uz podršku austrijske kompanije PVV, u periodu od 2013. kada smo preuzeli poslednji put odgovornost, do danas očistili smo preko 300 divljih deponija i tačnije preko 3200 tona otpada. SKGO i Leskovac, čiji smo članovi predsedništva, po treći put imaju ovde odličnu saradnju. Ja se sa generalnim sekretarom, gospodinom Stanišićem, znam najmanje 15 godina, još u Republičkom parlamentu, kad sam bio narodni poslanik u odboru za lokalnu samoupravu, pa smo i tada dosta toga i zajednički rešavali, bili na zajedničkom putu da našim građanima bude bolji kvalitetni život. A naročito sam srećan sada kada je u pitanju zaštita životne sredine i drago mi su tu predstavnici Švedske bili juče da pogledaju jaziv za pse, da pogledaju i regionalnu deponiju i drago mi je što su njihove impresije više nego pozitivne i zahvaljujem i vama i njima i na vremenu i na trudu, a i na onome što, s obzirom da su njihove zemlje, odnosno njihova zemlja Švedska, prepoznativa kao jedna od najdominantnijih zemalja ne samo u Evropi nego i u svetu po mnogim parametrima od socijalne zaštite do zaštite životne sredine i njihova zemlja je mnogo puta uključena u ovim dobrim, kvalitetnim projektima. Mi smo uspeli da zajednički sufinansiramo plan detaljne regulacije za romsko naselje Slavka Zatanović. Sume su možda simbolične, ali pokazuju da smo rešili da i taj deo problema u grad Leskovac ima rešimo. Negde oko 800.000 dinara finansira SKGO, odnosno Evropska unija, a ukupna vrednost je 1,5 miliona, ostatak grad, znači otprilike partnerski odnos je u pitanju. Ali mislim da ovaj memorandum koji smo danas potpisali, koji će nam pomoći u očuvanju životne sredine, dosta toga govori, pa bi ja zamenio Aleksandru i zamolio generalnog sekretara gospodina Staničića se obrati, a onda bi zamolio i gospođicu i gospođu Janu Pavlović iz SKGO-a da možda o nekim detaljima još nešto kaže. Hvala lepo. Gorane, hvala na lepim rečima. Pozdravljam naravno sve predstavnike medije, naše kolege iz Švedske koji pomažu svima nama, a u ovom slučaju i konkretno gradu Leskovcu oko realizacije ovog našeg sporazuma. Naime, sam projekat o kome je i gradonačelnik rekao nekoliko reči je u stvari druga faza jednog šireg projekta koji se zove podrška srpskim lokalnim samoupravama na putu ka Evropskoj uniji.
I to što je druga faza govori o tome da je i prva bila uspešna, odnosno da smo postigli željene ciljeve kao lokalne samouprave u Srbiji, ali i da smo upravljali sredstvima na način kako se to očekuje kada dobijate sredstva ili tehničku podršku od drugih zemalja. Ono što je za nas u stalnoj konferenciji gradova i opština jako važno, to je da u stvari radimo zajedno sa kolegama iz njihove švedske asocijacije gradova i regiona, a to je, ako niste znali, jedna od zemalja koja ima najrazvijeniju lokalnu samoupravu u Evropi, koja pretežni deo budžetskih sredstava, ukupnih javnih sredstava se troši na lokalu, ali to je zato što su i neke nadležnosti spuštene na lokalni nivo u toj zemlji. Naravno, to je nešto čemu ćemo mi težiti kao društvo i kao zemlja, ali za to je potrebno da stvorimo mnogo veće resurse nego što ih sada imamo u svim gradovima i opštinama. I to je jedan od ciljeva koje želimo da postignemo. I verujemo da ćemo uz saradnju kolega iz Švedske, ali i u saradnju drugih kolega iz Evropske unije, drugih zemalja i same Evropske unije, Saveta Evrope, UNDP-a i drugih organizacija koje rade sa lokalnim samoupravama u Srbiji, a kroz odgovarajuće planiranje i programiranje podrške lokalnim samoupravama, obezbediti da se kapaciteti lokalnih samouprava, pre svega ljudskih kapaciteti, a onda i same veštine, znanja, opremljenost podignu na daleko viši nivo, odnosno na očekivani nivo. Naime, mi smo kao zemlja članica Evrope i potpisnica Evropske povelje o lokalnoj samoupravi. Ta povelja je ratifikovana u našem parlamentu, sem jednog dela, ali koji je s pravom nije još uvek ratifikovan, to je zbog toga što nemamo mogućnost da je sprovedemo do kraja, to je da onaj princip supsidijariteta bukvalno i na najbolji mogući način prebacimo u naše unutrašnje zakonodavstvo. Ali, radeći ovakve projekte, radimo na tome da obezbedimo uslove za to. Naime, da bismo mogli da govorimo o napretku društva, neophodno je da sve lokalne samouprave u Srbiji budu opremljene znanjem i veštinama koje do sada nemaju ili imaju na nivou koji još uvek nije zadovoljavajući. Mi kao organizacija radimo puno projekata. Evo, gospodin Cvetanović je pomenuo i ovaj projekat koji se odnosi na podršku inkluziji Roma. To je jedan od projekata koji u stvari kvalifikuje našu zemlju i naše lokalne samouprave kao odgovornu zemlju i odgovorne lokalne samouprave koje žele da podrže romsku zajednicu u Srbiji koja postoji registrovana u preko 90 lokalnih samouprava, da se bolje i lakše uključe u sistem, u društvu i da mogu da budu ravnopravni građani sa svima ostalima. To podrazumeva veliki splet i niz aktivnosti koje treba preduzeti. Imamo zaista divnih primera u Srbiji, pored grada Leskovca i mnoge druge gradove i opštine koji su krenuli da na jedan organizovan i dobar način podržavaju ovu zajednicu u svojim sredinama. Naravno, postoje i mnoge druge aktivnosti, ne bih o tome dužio, o tome možemo i posle da popričamo ako vas nešto od toga interesuje, a da se vratimo na ovaj projekat, on u stvari treba da podrži ukupne napore naše zemlje da dok prolazimo kroz period pregovaranja o poglavlju 27, pokažemo da imamo puno interesovanja za zaštitu životne sredine. Znamo da je to najskuplje pregovaračko poglavlje. Krenulo se sa procenama od 11 milijardi evra, sad smo stigli nekih 15 potrebno uloženih sredstava da bi se stvari uradile kako to se očekuje od nas. Ali da bismo došli dotle, moramo da napravimo i ovakve korake i pre svega kroz ovakve pakete podrške i podršku tehničku koju dobijamo od naših kolega da obezbedimo da odgovarajuće odluke, planovi, budžetska sredstva budu upotrebljena na najbolji mogući način i onako kako se to od nas svih očekuje.